kad treba da priča u vlogu, on priča ovako. Umesto da kaže, bre, ovako! Jel ima neko nešto protiv? Ostao je samo Biermajer. Ćao ljudi. Danas je svadba Danilovog jako dobrog druga i takođe dobre drugarice. On je otišao u svatove. Ja nisam, ja krećem kod šminkerke, spremanje, ludnica, čitav dan, tako da snimat ću vam danas sve, koju haljinu nosim, kako protiče šminkanje i ostalo. Nisam stigla da se snimim kod Milice, jer žurim, evo da vidite, šminka mi je naravno prelepa, kao i uvek, jedna jedina Kalisi. Moram danas da kažem, na meni je haljina Verica Stefanović, šminka je Kalisi, sandale su Jimmy Choo, pojas je iz Ladies Factory-a. Pišeš da treba da kupimo sve. Sad ću morati iz glave da kupim ovaj više nego što nam treba. Mi u suštini uvek kupimo više nego što nam treba. I obično to budu gluposti. Namirnice. Da, ono da se napuni ovaj stomačić. To možda bude reklama za neku hranu. Ne može, nizaš se. Mi uglavnom idemo u ponedeljkom, zato što Danilo vikendom radi. I sad razmišljam koliko sam veliki idiot da krenem na temperaturi 37 u patikama. Znači, evo, samo mi to nije jasno. A inače ovaj omiljeni shorts, pink, obožava se. Najbolje je na svega. U Tempo je akcija da, verovatno za đake koji idu u školu i ja sam morala da im dobro svesku da bi se ja nakanila da učim. Aj, poslušaj ti za sliku. Moj je čas botoks da uradim. Za 15 minuta idem kod moje doktorke Jelene Derme da uradi botoks mog čela, jako malo, po preporuci doktorke Nevenke Dukmanović, zajedno sa mojom doktorkom Jelenom Dermom. Dogovorile smo se da idem da stavim jako malo, zato što se mnogo mršti. I sve ću se potruditi da snimim koliko god budemo mogućnosti. Majica je H&M, šorci je Zara. I eto tako. Evo ovako, ja sam danas došla da radim botoks i verovatno će većina od vas pitati zašto to radim u ovim godinama, kako i ostalo, ali da ja ne bih vama pričala, moja doktorka će vam sve ispričati umjesto mene. Jeste. Kada je vreme za botoks? Ne postoji ograničenje u godinama, sem da ste punoletni. Botoks se radi čim ima indikacija za to, znači čim se pojave mimične bore, da kada pomerate čelo pravite velike nabore, tada je vreme za botoks. Znači, ne čeka se da se sve upropasti pa da onda reagujemo, nego reagujemo preventivno pre nego što dođe do problema. Znači, čim se primeti da će bore da nastaju, to je indikacija za botoks. Kao kod mene. Da. Znači, ne čekamo da Mariji sve propadne pa da onda radimo, nego radimo preventivno. U tome je cela poenta. Znači, već od 20. godina postoje indikacije svuda u svetu, pratimo svetske preporuke i mi se tako ponašamo. To je to. Tako sad možete gledati neke delove. Znači, nisam radila botoks, ali moja doktorka kaže da to ne boli. Ali reći ću vam posle da li boli ili ne boli. Ali u suštini spremna sam. To je to, to sada trenutno izgleda ovako, ali za 10 dana vidjet ćete jednu novu macu. I delo... Novu Maju. I delo moje doktorke, nema nove. Tako da, nadam se da ste uživali u ovom bockanju, kao što sam ja, a vidjet ćemo za par dana kako u stvari sve ovo izgleda.
Ćao! Ovako izgleda moje čelo par sati nakon botoksa. I ovako izgleda moj luksuzni termin kad me Kaća tog dana nakon dolaska s mora primi u 10 sati uoči samo da bih ja imala sređene i lepe nokte, jer jedino ko može da mi uradi to je ona. I evo, to bi bilo to za danas. Ja ću se potruditi da noća spavam na leđima. 3 sata sam morala da držim glavu uspravno, zato što tako nalažu ta neka pravila koja mi je doktorka izričito naredila. I mislim da ću za 2, 3 do 10 dana već imati vidljive znake korišćenja botoksa. Pošto sam mrtva umorna, odlazim da spavam. Laku noć, a mi se vidimo sutra. Dobro jutro, dobar dan. Dobar dan meni nije nikako, ali će biti vama verovatno kad gledate. Sada je 7 sati i 32 minuta. Ja sam krenula na šminkanje kod Kalisi po drugi put u ovom videu. Danas imamo slikanje i snimanje videa za novu ekskluziv event salu u Kragovicu. Pardon, svaku drugu reč grešim, ja sam šta mi je. Umesto da sam zaspala u 12 kao što je i trebalo, pošto sam na vreme legla, ja sam tek posle 2 zaspala, znači Milice, tvoje zlatne ruke će srediti da se to ne vidi. Tako da snimit ću danas koliko god budem mogla, a mi se vidimo uskoro. Ćao! Ja da kažem, a da vam već nisam rekla. Pošto je danas slikanje za salu, ja ću danas biti mlada. Danas je trebala neka svedenija, mirnija šminka, tako da... Evo, izvolite. Treba odati počast? Da, treba odati počast. Pametni siša puću. I krenuli smo dalje. Neka alergija me je uhvatila ili šta god. U suštini sve me nešto svrbi i konstantno imam potrebu da kijam. Ja ne znam kako ću danas izdržim dan, ali nadam se će sve završiti uspešno i dobro po mene. Pa šta bude, neka bude. Pa šta bude, neka bude. Soba hotela u kojoj se danas spremimo. U kojoj ću ja biti mlada. Samo čekam još venčanice da stignu. Napravimo drugačije, ako ćemo ulaziti, onda ćemo na ovu venčanicu. Kaže čao za moj vlog. Ćao, čao. Ovo je Miloš. Inače, to je Miloš, vlasnik Tača, frizerskog salona najboljeg u gradu, o kome ja pričam u svom zori. Salon ili kako god. Ćao, gospođo, mahnite. Treba da krene ona pesma Izađi mala, jel da? Izađi mala. Nema veze, slaže se svakako. Ima neko nešto protiv? Ti imaš nešto protiv, jel? Ja sam se spremao da upadim. Neka sad kaže, neka da uvek ću. Danas, ako ništa drugo, smršaću 2 kila od venčanice koja ima 10 ili 12 kila. Pa eto, tako da se izravna. Pogledajte kako je na leđu. Mislim, ova je haljina definitivno za princeze, iako ja princeza nikad u životu nisam bila, ali za sve princeze, ukoliko ih zanima ovu venčanicu, možete naći kod Sanje u marijažu. A gde drugo, naravno? Današnje svadbe ostao je samo Biedermeier. Gotovi smo. Dan kreće dalje. Bilo je naporno, ali... Svi su zadovoljni. Mogu da budem mlada. Ali mi još nije vreme. Ćao. Inače, dođi opet da se vidiš. Malo mi je bilo danas što sam bila ceo dan na štiklama, pa evo me opet i gole noge i bose noge. Ali valjda, to tako treba, kožna je jakna i bose noge. S obzirom da ja zimi na minus 20 nosim bundu i sandale, ovo je ništa. Maja je sad obučena u fulu. Vidimo se u gradu. Radim svoj posao, svojim poslom. Šta da kažem, šta da kažem? Pa tako nešto je, budemo stiloš. Ćao ljudi! I evo, najemnu špicu je rekao Daniel. Šalim se, krenuli smo iz Beograda i onako se jedva čuo, pošto kad treba da priča u vlogu, on priča ovako. Umesto da kaže, bre, ovako! Dobro, neću, izuzet ću te iz kadra, okej. Evo krenuli smo za Beograd, Daniel svojim poslom, ja svojim poslom, ali nezaobilazna stanica je KFC za njega, za mene. Ja tamo mogu popiti vodicu ili pojesti sladoled.
pošto, jel te, sladoled je kao obrok, kao doručak, kao ručak, kao večera ili šta god. Tako da, provešćete danas sa nama zajedno. Hoću reći da, ukoliko ne znate da vozite i ukoliko ste malo nenormalni, da ne kažem malo više, onda idite i taj bes kalite na nekoj svojoj obližnjoj livadi ili gde već, a ne na autoputu gde ugrožavate život drugih ljudi. Hvala lepo, prijatelj. Sad ne odnosi na mene. Da, da, nisam mislila sam na tebe. Mislila sam na dijabole ispred nas, koji su trenutno. U svakom slučaju, vozite oprezno, zato što ako vas nije briga za vaš život, postoje ljudi koji je briga za svoj život i nemojte ih ugroziti. Prvi put smo u Adam Mallu, H&M i najveći beo sport koji sam nikada videla, tako da idem tamo. Ovo smo na Invest i ove mi se do sad najviše sviđu, inače imam sve što nešto prada tamo sam živio, ali bukvalno prada. Dobar dan, Beležovci, vi Radojci. Marijana, dobar dan! Ja sam sada ranjenica, nosim hanzaplast. Povredila sam. Ja sam sada... Propalica! Odveste zmijanac, kako ide? Ja sam sada kraljica. Ne znam. Propalo ti je to briši. Šta mi je propalo? Tako je to pokušaj dobro fore. Za malo pomešao sam pesmi. Promešao sam. Promešao sam žanrove pesmi i pevačice. Ali htio si vesti Limited smijan. Edition. To ti je opis. Unlimited edition. A dobro, traži mi naslov ispod slike. Sliku naslov. Sam već... Opis ispod slike, a ja sam sliku već izbacila. Preslutko. Ovo ti znaš da sam sljedeću versija, što sljedeću za pola sata da izbaciš. Tako da bolje unapred da smislimo. A to nas iskulirao, lego je da spava. Pošto je mnogo peglao. Vidite da je peglao ovdje još vruća. Djevojčice, kakve su to sandale, totalni demode? Molim. Evo moja tipa, uđi kod najnovijih Connect Feeling i svetskih dizajnera pa ćeš da vidiš. Uhu! Ulaziš u džipeta, a nosiš... Džipeta, jel? Šta nosiš? Jeftine sandale. Kejterko. Sada samo da vas obavestimo, gleda se Partizan, naravno, pošto su ovdje većinom navijačice Partizana. Ajde, navijaj, mlada mama. Uhu! I onako je to mila pesma tvog sina. Tina, ako nisi navijačica Partizana, zabole nas. Ćao, preciosa. Dule, mafioso. Ne možeš to tako da pričaš. Zvijezdi. Polovac, ej. Nema veze, bitno je da si lepi. Vidite malo na haosu, kaosu. Haljina je Pretty Little Pink, pinko je tašnica, sandale su na Invest, nove. I da, vidimo se uskoro tamo. Dobro jutro, pije se jutrne kafa. Ali naravno ne u miru i tišini, zato što su tu Daniel i Milica, smarači, prerekla. Došli smo u Hyde Park da vidimo i to čudo. Ove nalepljene tapete, šta im ovo znači, sad smo cateri broj 1, a ventilacija i sun protection nigde. A šta bi mogla ono? Dule, reci. Gdje je vama sun protection, gdje sam na kapica. Kako veš, svaki petak je zazetak. Uvedite vinjete. Čovek koji je glavni cater i koji se krije iza ovoga žbuna. Cater broj 1. Taram. Smrdi. Maja spreče. Gle, ne možeš, ne možeš s njom tako da se boriš. Jo, sad će možda da skoči na mene. Skakavac se začao u rukavac. Eme. Zašao pa zaigrao moravac. Da smrdi skakavuša. Kaljavuša. Došli, inače smo došli na jedan dan.